Prvi put smo zvanično kao trupa, kao pozorište u Pirotu, jako nam je lepo, hvala vam što ste nas pozvali i to je to. A kažete mi, sinoć je bila jedna predstava, večeras je druga, sutra treća. Kažete mi prvo, koliko je teško stati pred decom, koja, moglo bi se reći, je najzahtevnija publika, a onda i za odrasle, jer negde ja sam ubeđena da je interesovanje i odraslih jednako kao interesovanje dece. Pa da bi predstava bila uspešna, ona mora da bude zanimljiva i roditeljima, pošto roditelji dovode decu i deci. A sad, lepo ste primetili, deca su najzahtevnija, najiskrenija i najbolja publika. Ja znam mnogo glumaca, mojih kolega koji su vrhunski glumci za odrasle, koji su, na primjer, u našem pozorištu odigrali nekoliko dečjih predstava i rekli hvala, mi više ne želimo, ne možemo, jer o čemu se radi? Dete kao dete. Dete, ako mu držiš pažnju i ako ga uhvatiš, što mi glumci kažemo, on gleda predstavu. Ako ga nešto ne zanima, posle dva minuta se okrene, počne da priča, ode, jednostavno, dešava se da ode sa predstavom. Jer mi na Teatru na Savi u Beogradu svakog leta organizujemo reviju pozorišnih predstava za decu i tad otvaramo vrata svim kolegama, pretežno slobodnim umetnicima iz Beograda, da u toku leta kad nema posla dođu i rade. I mnogi se poznati i veliki glumci okušaju u radu s decom baš kod nas. E, i to je jako zanimljivo jer dešavalo se bukvalno, znači oni su dobitnici mase nagrada za pozorište u predstavama za odrasle, a kod nas u dečjem pozorištu jednostavno ne mogu da se snađu. Kako reaguju deca? Kakva je bila pirotska publika sinoć? Pa, publika, dečja publika je svuda ista. Znači, deca su iskrena i reagovali su fantastično. Reagovali su baš onako kako treba da reaguju. Ono što je za naše predstave je jako bitna stvar da smo mi jako uigrani. Naprimjer, Svet bajke je odigran, predstava koja je sinoć igrana, odigrana je, ja mislim, negde oko 600-700 puta. Ova večeras predstava Štrufu je odigrana skoro 500 puta, a rekorder po broju igranja je sutrašnja predstava Asterix i Obelix, koja traje od 2001. godine. Prvu verziju predstave je režirao Manda. Mislim, mi ga i dalje vodimo kao reditelja predstave, mada je predstava doživjela mnogi izmene, jer je u prvobitnoj vezi igralo je 7 glumaca, pa je to svedeno na 4. Ali tekst je delimično napisao Manda zajedno sa mnom i sa Rankom Goranovićem, režiju potpisao Manda, sve songove je napisao Manda, kompozicije za tu sutrašnju predstavu je radio Đorđe David, što je sjajno. I ta predstava je odigrana, mi smo predstavili prošle godine, da brojimo, 2200 i nešto je prošle godine puta odigrana. Da pomenemo i koleginicu vašu sa kojom nastupate i recite nam nešto o toj saradnji. Tatjana Milanov i ja vodimo to udruženje koje se zove Hajde obraduj dan. Nismo jedini u pozorištu, ima mnogo glumaca koji sarađuju s nama, večeras je s nama mladi Nikola Simić. Ono što je bitno, da mi kao udruženje se trudimo da edukujemo prvenstveno decu, da edukujemo u svakom pogledu, od pozorišne umetnosti, tako da smo zajedno napisali i bukvar pozorišta. Žao mi što nisam doneo da vam poklonim jedan primjer, kad bit će prilike. Mi imamo podršku Ministarstva prosvete i nadamo se da ćemo doći u sve gradove u Srbiji, da će sva deca, pošto u Beogradu je već taj projekat zaživeo, da deca, preškolci i prvaci dobiju besplatno taj bukvar, da im mi pokažemo, imamo jednu pokaznu kao radionicu, gde oni, da im objasnimo jednostavno šta je to pozorišna umetnost. Jer pozorište kao umetnost objedinjuje sve umetnosti. To je jedina umetnost koja je živa umetnost, a to je i likovna umetnost, i muzička umetnost, i živa reč. Dakle, od te vrste edukacije o pozorišnoj umetnosti preko uopšte edukacije, sve naše predstave su na prvom mestu edukativne. Mi se trudimo da radimo baš edukativne predstave. Sad, nisu tu neke teme koje mi želimo da promenimo svet. Ne, mi se trudimo da nađemo teme koje su zanimljive deci, koje su bitne. Bitne za njihov razvoj, bitne za vaspitanje. Ne glumimo roditelje, nego jednostavno trudimo se da usmeravamo decu, da im pokažemo šta su prave vrednosti. Tako smo sinoć, na primjer, se bavili zaboravitisom. Jer šta je problem? Problem je, sinoćne predstave, to što deca zaboravljaju da čitaju bajke. Jer tehnologija, mobilni telefoni, kompjuteri, deca se ne igraju. I mi pokušavamo na neki način, čisto nekim šaljivim
temama i načinom da im stavimo do znanja da šta je bitno u životu. Bitno je da koliko čitaš, toliko znaš, a koliko znaš, toliko vrediš. Večerašnja predstava, Štrumfovi i majka priroda. Zašto? Mi da smo pričali priču o ekologiji, koja je jako bitna, koga to zanima o deci? Znači, deci moraš da nađeš način da im priđeš. Zato smo uzeli popularne likove, Štrumfove, i provukli kroz te popularne likove, provukli jednu ekološku priču, čistu ekološku priču. Pa koliko toliko, neka sutra jedno dete pokupi nešto što je neka jedan pikavac ili jedan papirić sa zemlje i baci u kantu za đubre, to je bitno. Tako se radi, od malih stvari se kreće.